Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković, mi se nalazimo u restoranu Zlatar u Preradovićevoj ulici i preporučujemo vam sveg srca da posetite ovaj predivni restoran. U njemu ćemo razgovarati danas sa našim dragim gostom, a njega ne treba posebno predstavljati, dovoljno je samo reći Radovan Damjanović. Dobrodošao, Radovane. Dobrodošao. I ti meni. Hvala. Kako si? Pa sve bolje. Moram hejtere da one raspoložim. Što je teže i gore, meni je sve bolje. To je paradoks. A život je paradoks. I život je san. La vida è sueño. To su pevali i vampiri. Oni su govorili, ljubav je san. Da. Pa, ne bih hteo sad da krenemo u neku filozofiju života, teologiju i tako, ali sve to ima, sve to povezano. Kako je počela ova godina kod tebe? Počela je... Pa, ja i ne delim to na onaj rez, znaš. Mi koji živimo od knjiga, mi delimo godinu pre sajma i posle sajma. A pošto je sajam bio u oktobru, onda, da kažem, meni je godina počela posle sajma knjiga. Odnosno, završao se na sajmu. Tako da, to je zaista tako. Kao što imaš školsku godinu, pa imaš ovu, da kažem, izdavačku. Jer ako ljudi ne znaju, ja sam i izdavač. Tako da, ovaj, to se zove sam izdat. S tim što sam ja pravi sam izdat. Na mojim knjigama ne piše sam izdat. To je bez veze. Nego ja sam stvarno sam izdat. Već 23 godine. Sorry, ne, Boga mi. 24. Od 99. Od 99. kad se pojavila, odnosno tad nije bila prva sveska, nego se zvala samo srpski rečnik, od tada imam taj ISBN broj i CIP u Narodnoj biblioteci Srbije. Međutim, sad odlučio sam, skoro pričao sam s prijateljima, mislim da ću buduća izdanja da prijavljujem u Matici Srpskoj, u Novom Sadu. Mislim da je to ipak, biblioteka Matice Srpske ipak jača institucija po tradiciji od Narodne biblioteke Srbije. Tako da, eto, to mi je neki plan i mislim da se orijentišem više tu ka severu, tako, Karlovci, pošto je dosta tema da ću raditi vezano za preko Drinske i preko Dunavske i preko Savske Srbe. I onda nekako mi došlo logično da to bude Matica Srpska. Sad vidjet ću. A još mi je neko rekao što nije zanemarljivo da je kod njih valjda jeftinije. Da se plati. Tako da, eto. Dobro, pokrićeš, dakle, sve srpske zemlje. Pa da. Pa ja to... Kad razmišljam o tome, pominja se nešto Crna Gora, Srpska Sparta, kad se mi to redi. Međutim, pomerila se Sparta u Republiku Srpsku. Nije više Crna Gora, Srpska Sparta. Mislim, ona je bila. Samo da ne bude Srpska Parta, Crna Gora. Da. Pa, neće, ali to će tako da se metiljavi još nekoliko godina. A sad će biti izbori tamo za predsednika. Da. Ne znam, to je... Ne pratim to mnogo, ali koliko sam pričao sa domaćim ljudima od ozdo, pravim Srbima, odnosno srbo-crnogorcima,
oni misle da, na primjer, ove, kako se to zove, te kolone Srba koje su izlazile po snegu, ono, te dramatične slike, da je to i dobro bilo, ali i loše. Jer se potrošila neka narodna energija u šetnjama. Tako da, dosta sam skeptičan tu, znaš. Ja imam prijatelja dole, mislim, kažem dole kao na mapi, kao dole, znaš. Ali, ipak, moramo da priznamo da je položaj Srba bolji sada u Crnoj Gori nego pre pa, tog da. Avgusta, kraja avgusta Absolutno. 2020. Prvo, sad ih ima više. Jer mi smo imali 95% Srba za vreme kralja Nikole. Pa čak su bili čuveni oni pasoši crnogorski, malobrojni, ali piše. Vera muhamedanska, narodno srpska, državljanstvo crnogorsko. E, sad, to se, sad izmešao, sad su došli novi termini. Uvek se radi sve o termini. Sad je nacija. Nacija. Nacija kod nas ne znači ništa. To je u principu marksistički termin koji je prilagođen potrebama prvenstveno Sjedinjenih Država. The nation. I ono je državljanstvo. I to treba stalno ponavljati ljudima. Kao u Turskoj. Turska nacija u stvari tursko državljanstvo. A tamo su Kurdi, Jermeni, razni ti neki. A kod nas kad se kaže nacija, ne zna se tačno na što se misli. Jer mi smo narod. I kad nas guraju u naciju, znači da hoće da nas obrišu. A zašto Hrvati kažu ujedinjeni narodi, a mi kažemo ujedinjene nacije? Šta je pravilnije? Pa pravilnije je ujedinjene nacije se misli na državljanstvo. Znači ujedinjene države. Ajde, da, ali pošto je Hrvatska da. Etnički čista država, onda sa njihovog stanovišta to je ispravno. I to je u redu. Oni kao narod se ujedinjuju sa drugim nacijama. Malo je šizofrenično, kao što je kod njih sve tako. Znaš, sad nervoza raste, 40.000 godišnje njih izumre, odnosno ima ih manje. I idu u Irsku. I to je ono ja što se šalim, na kraju neće trebati ništa, neće nikog ni biti to. A ja radim na tome, a doćemo do toga kad budem govorio o ovim mojim projektima, radim na tome preko ljudi koji tečno govore italijanski i to, da se napravi neka veza neformalna između Srba i Italijana. Da se vidi šta je to sa Dalmatinskom obalom, ostrvima i tako dalje, šta tu može da se uradi. I to će biti sigurno. Jer u jednom trenutku Italija će teti da reši neke svoje probleme kroz usmeravanja pažnje na drugu obalu Jadrana. A oni govore da imaju istorijsko pravo pa na to. Pa imaju. Imaju ako su oni naslednici Mletačke republike. Ali to su bili i Dženovljani, pa druge države koje su bile trgovačke sile, a nisu bile pomorske. Kao Firenca, na primjer. Ali je iznajmljivala flotu za svoje potrebe. Tako. I ti imaš po, od severa na jug tačno razlikuju se ti pojasevi. Pa onda ono što je bilo očinstvo, kako bi bukvalno preveo Patrimonium Petri. Otadžbina Petra, znači vlasništvo Vatikana, to je posebna priča. To je ona štrafta po sredini Italije, po sredini čizme. I onda ti, gledano istorijski, ako gledaš, jedina prava pomorska sila koja je gospodarila drugom obalom Jadrana je Venecija. Dženovljani su tražili svoj put na drugoj strani. Na drugo, tamo gde je Ligursko. Jeste. I onda imao si španski
uticaj, naročito Napulj i dole ka Palermu, ali to je jako, jako interesantno da bi ljudi shvatili. Sad malo ću da napravim jedan eskus. Recimo, istorija Sicilije. Ona je i istorija ne samo naroda, nego i rasa. Jer ako uzmemo, recimo, da su iz Kartagine, znači današnjeg Tunisa, prve luke bile njihove na Siciliji. Kasnije su došli ti neki takozvani Grci, koje zovemo Jonski Grci, tako. I da je njihova prva naselbina Džardini, koji se zvao Naksos tada. I Sicilija bila podeljena, pošto je kao trougao jedan, ovako, onaj zapadni deo, gde je Panormo, danas Palermo, on je pripadao Feničanima, znači Semitima, a ovaj istočni deo je pripadao Indoevropljanima. Znači, to je bila i rasna razlika. A onda kad se Rim u 3. veku pre naše ere kao država proširio na Siciliju, oni su postavili svoje ljude koji će to sve preuzeti i tu je napravljena zemlja velikih latifundija, gde su ljudi radili za hranu. I tako je ostalo praktično do juče, do kraja Drugog svetskog rata. Na Siciliji je bila stalno glad. I tu treba tražiti, recimo, korene mafije. Ljudi su od gladi išli da nisu, bukvalno nisu imali šta da jedu. Znači, možda neki tvrd skamenjen kozi ili ovčiji sir i neke suve smokve i to jedeš, piješ vodu i ne znam kako živiš. Jedna fenomenalna serija, to ću da ti nađem pa ću ti dati na flešu. Italijani su snimili o ovom poslednjem velikom mafiozi koji se krio 20 godina. Da, bio je konobar. Ne. Ne, kuvar. Nije. On je bio seljak. I Toto Rina se zvao. A, Toto Rina, da. Toto Rina. I on je čovek, oni pričaju sad u nekoj kasapnici, nešto, neki je zavrnuo njih za pare, oni mu datira neko meso. U Palermo. I on kao nema da im da pare. On mu kaže, alo bre, klošar, pa mi kao deca nikad nismo videli meso. Nikad. Kad si bolestan, možda dobiješ kokošiju supu. Meso, to ne postoje. Iz te bede, i ti vidiš da sve se na kraju vrti oko gladi i totalne nemaštine. I oni su iz te bede došli do toga da mogu da jedu pastu sa tako nekim prilazima. I to je za njih bio vrh. I sad ta Italija, koja je podeljena gore na taj kao industrijski sever i kao radnička klasa i ostalo, radnička i klasa, gde to su ti filmovi Crnog talasa italijanski prikazali tu sirotinju na severu. Kada penzioneri i radnici, da Sikini filmovima od drugih autora, premažu tutkalom Sims u prozora i onda kad sleti golub, on se zalepi, on ga uhvati i jede golub. Mi govorimo o takvom nivou bede. Znači, Italija celu svoju istoriju bila jedna mizerija. Puka sirotinja. Ali, da se vratimo na tu bivšu srpsku Jadransku obalu, koja je etnički bila 100% srpska, i tamo je bila glad. Jer besomučna seča za podizanje Venecije, podizanje flote. Da, da. Izazvala tu strašnu eroziju, za koju je Laza Kostić našao opravdanje: đavolu jelu, a vragu dub. Zar nije bolje rekova tute, Santa Maria della Salute? Jeste, i on je bukvalno, kada je video tek crkvu Svete Marije, tek onda je, u stvari,
ajde da kažemo, opravdao to što su posečene te neke šume da bi se meni crkva su pričali stari, stari Dalmatinci. Pošto sam ja dosta i plenario, išao peške i po ostrovima i tu bio sam na svim ostrovima. Bukvalno kad kažem na svim, na svim. I ovaj, tu je bila glad. Glad je bila. On, ako uhvati ribu, to je slavlje. Da, evo sad sam gledao film Oluja. Da. Film je prikazao, osim naravno onoga što je i zaista najvažnije, a što znamo o čemu se radi, o tom pogromu, o tom stravičnom jednom ovaj, istorijskom događaju jedne katastrofe za naš narod, prikazuje kako su ti ljudi živeli. To su sve bili manje više siromašni ljudi koji su imali ono malo stoke i oni su to baš nazivaju blago stoku i kakvi su to krajevi i ostalo, ali moram da podelim svoj utisak filma koji u stvari nije vezan za sam, koji nije vezan za tok filma, nego za završetak filma. Film se završava, pale se svetla u sali, nijedan jedini čovek nije promolio jednu reč. Apsolutna tišina je vladala i muk. Ljudi su napustili salu da se nije čula jedno šuškanje. Bilo šta. Znači, bukvalno kao da su... Bukvalno su ljudi ostali bez teksta. I svi su ćutke u najvećoj tišini napustili salu. Ja to nikad nisam doživeo. Da se ni jedna reč ne prozbori u celoj sali. Tu, šta reći, znaš, takve, ali to je benigna stvar, to što si ti gleda. Kad bi se stvarno snimilo kako je bilo od prvog velikog rata, drugog svetskog, pa do 91. nadalje, to normalan nepripremljen čovek ne može da gleda. Znači, to bukvalno izaziva povraćanje, to treba strašna priprema. Kao što ne može svako da bude hirurg. Ne može da podnese to. E sad, na to oni računaju. To je toliko gadno što su radili, ogavno, gadno, bolesno, da to ljudski mozak ne može da prihvati. E o tome se radi. I zato je mnogo bolja literatura od filma, gde ona bez muzike, znači zvučnih efekata koji nisu potrebni, bez svetlosnih efekata koji nisu potrebni, ona može to bolje, da tako kažem, skoro vulgarno, da zapakuje to. Da se čovek ipak obavesti i da radi na tom. I uvek ću se vratiti na terminologiju. Znači, e sve je tu rečeno. U rečima je sve rečeno. Evo, daću ovaj primer, kaže izraz antisemitizam. To je jedan potpuno pogrešan izraz. Da. Jer on poništava Arape i Palestince. Da, on se prvenstveno odnosi na Jevreje. Samo na Jevreje, ne prvenstveno, samo na Jevreje. A oni imaju zajedničkog pretka. Da, da. Pre 4000 godina imaju istog muškog pretka. Ali... I svi se zovu semitski narodi. A oni su sebi uzeli ekskluzivitet da su oni semiti. Sad ću to da ti prebacim na srpski slučaj. Zamisli ti kad bi antislovenstvo, izraz koji postoji u nekom disperzivnom obliku, bio primenjen i da se odnose samo na Srbe. Jer Srbi su po starim patrijarsima slavistike rodonačelnici Slovena. Tu nema šta, ako su to rekli, ne znam, Miklošić, razni drugi, Surovjecki, šta tu imam ja sad, kao da kažem, nije tako. Jel tako? Kljosov. E, Kljosov dolazi posle svega, da, da, sa medicinom. Jeste, sa genetikom. Nažalost, postoje i dve medicine.
na američka medicina i ruska. Američka medicina kaže da smo svi postali od crne majke. Crne majke. A kroslovljena medicina, pošto ja sam pisao predgovor za tu knjigu, Krosova, Poreke Slovena, kaže da to nije baš tačno. I da je nedokazivo. I, ali pošto ja poštujem struku, znači, ja nisam genetičar, nisam biolog, nisam, ja sam tu uvijek čitao. Ali drugi ljudi ne poštuju moju struku. On je pročitao politički zabavnik, gledao na Vaja Stat historiji nešto, i on je sad veliki stručnjak, na primer, za vikinge. Je gledao seriju sa onim Ragnarom. Da. Moram da priznam, serija odlična. Odlična serija. Da. I čak je bolja, mnogo je bolja, ima nekih, ja sam malo perfekcionista tu, ali nije to, nisam ja tu ni bitan. Znaš. I sad, bila je teorija koja je prihvaćena kod Rusa i dan danas, sad se tek nešto bore pre toga, zadnjih 10 godina, da su Rusi od vikinga. Što uopšte nije tačno. Od Jurika. Od Šveđana. Da. Međutim, ti vikinze o kojima mi govorimo, najomnici koji su došli u Rusiju, oni su došli iz Gardarike, današnje istočne Nemačke, gde sve slovensko, svako selo, svaki grad, stotine sela na kojima su posle iznikli gradovi, sve je srpsko. Tako zvani lužički Srbi. I lužički, svi drugi, da. Mi ih zovemo lužički. I ima i užički Srbi. E sad, to je igra reči, ali dovoljno pokazuje koliko je taj izraz. Oni su tu u jednom trenutku sabijeni na Lužice. Posle hiljagogodišnjeg istrebljivanja. I onda su, kao kad bi sad nas Marsovci istrebili, i preživimo samo ti i ja, i on, u Užicu. I mi smo sad u Užički Srbi. Popremo se neku čuku, i tu kao jedemo, šta se ono jede u Užicu, ono, komplet lepinje. Da. Zaista fantastično. Fantastično, taj čuveni da. Pretop. Da. Brate, oni kolju stado dnevno, ha? Dakle, to, toliko to pretop. Stali smo... Kod vikinga. Kod vikinga, da, da. Rusi su, pošto su imali elitu sa zapada, koja je došla u doba Petra Velikog, to je bilo kao neki vid prigrljavanja Evrope, zapad. Pa kao neka su vikinzi. Međutim, mi nemamo nikakve dokaze, a sad je medicina pobila i to, kad su uradili testove. I, znači, sve pada u vodu. Ta germanska teorija, protiv koje se ja borim kao naslednik mnogih pre mene, recimo Miloša Milovića i Olge Luković, i mnogih drugih, Sime Lukina Vazića, Sima Lukin Vazić, sad se vidi da su ti ljudi intuitivno, a ništa nije slučajno, da su intuitivno znali da tu nešto nije u redu. Ta bečko-belinska nordijska škola ne pije vodu. Ona je čista politička izmišljotina. Međutim, naša akademija, koja se zove SANU, ona je prihvatila to. I drži se ko pijani plot. A nada sve, svaki pravi ustaša reći će, ja sam Hrvat od stoljeća sedmog. Jer Hrvati su došli u stoljeću sedmog. Tako su naučeni da kažu. I sad ti imaš jedan apsurd, jedan paradoks. Da srpska, a ceo, evo, razgovor smo u paradoksu.
cela, znači, znanost, srpska, zvanična znanost, je na stanovištu ustaških pijanaca, koji pevaju o stoljeću se. To je užas. To su ljudi bez mozga. I sada da napravimo malu pauzu. Šta misliš? Slažem se. Da se vratimo samo na priču oko Sanoa, ti već dugo kritikuješ njihov rad. Da, da. I oni se ni u ovoj situaciji sada vezano za Kosovo i Metohiju nisu oglasili. O tome ćemo malo kasnije, o situaciji na Kosovu, ali generalno o Sanu, šta si hteo da kažeš? Pa, Sanu je u Sanu. Ona spava. Danas je sve u nekoj poeziji. Da. Pa, da ti kažem, rekao sam nekoliko puta, ali dobro je ponoviti, jer ponavljanje je i tako, znaš već. Da. Potrebno je, jer sve se zaboravlja. Katalog biblioteke, to su one fioke sa karticama, da, je na ABC Čedi. Time je sve rečeno. E, tu zna se ko je vladao i tako. I, znaš kako, ovo oko Italijana i to, ja sam veliki zaljubljenik, poštovalac, da kažem, italijanske kulture, sveobuhvatno. Naročito filma, koji mislim da je sažao celu istoriju i naravno na prvom mestu Fellini. Sve reče. On je uspeo u jednom filmu sve da kaže. Šta je tradicija, sa onim izgovaranjem grčkih glasova u školi, i šta su, ko su fašisti, kako to se izgleda, i to je sve pretvorio u jednu Lakrdiju. To i jeste Lakrdija. I mi, da kažem, što se tiče nauke, ostaću samo na tome, naša istorijska, lingvistička nauka, srpska kao, to je jedna Lakrdija. Dovoljno reći da je iz srpskog korpusa, iz korpusa srpskog jezika, da je oteta ikavica. Je predata bez ikakvog srama, stida i blama u taj neprijateljski tabor. Ali nije to 100% slučaj. Znaš zašto? Jer evo, imamo Zvonka Bogdana. On se izjašnjava kao bunjevac. I, da. A bunjevci govori ikavicom. Da. I njih u stvari hrvatska svojata kao deo korpusa hrvatskog naroda, da, a oni bunjevci koji žive ovde sebe smatraju jednim posebnim narodom i uopšte ne žele da budu posmatrani kao grupa nekog naroda. Pa, i oni, mi između ostalog, i to je jedan spor između Srbije i Hrvatske, takozvano pitanje bunjevaca, a ono ne postoji, oni ljudi ne žele da budu ništa drugo nego bunjevci, i to je to. I evo, neke pesme Zvonka Bogdana jesu na ikavici. Da. Iako oni potiču u stvari iz Hercegovine kao narod, tamo iz mesta Blaga i gde je izvorište reke Bune, gde ona čuvena tekija, da, ovaj, sufiska. I... Pa znaš da onaj dekret iz 45. godine? Su komunisti izdali naređenje da se bunjevci imaju smatrati Hrvatima i izjašnjavati kao Hrvati. Znači, to je pripremljen teren. Dobro, ali mi to ne moramo ništa da... Mi možemo sve da poništimo. Pa ko? Ja? U javnom nekom prostoru neko govori o ikavici. Mislim, uopšte mi nije bitno to da veličam sebe nešto. To me ne interesuje. Ja nisam... Ja sam kao ono kuće lesi. Ja nemam nikakve ambicije. To je jednom Sean Connery rekao, da mu se najviše u Hollywoodu sviđa kuća lesi.
jer nije ambiciozno. Samo želi da se vrati kući. 100 filmova je snimio. Ne. Ja kao ljubitelj pasa, osam jedini. Kako to? Pa niko ne zna. Niko neće tu da se petlja, da se meša. Svi se prave ludi. Svi se prave ludi. Jer šta je poenta? Ti da bi ozbiljno govorio o ovoj temi, ti moraš da upoznaš jezik, da prođeš kroz onu prvu kamenu fazu, fazu pergamenta, sve što, pa papir, da to sve pročitaš i da razmišljaš o tom. A ko je tu radio? I onda, nema šta, ja sam tu radio davnih godina. Znaš, ja kad kažem, uzmite knjigu Petra Đorđevića, Istorija srpske ćirilice, oni me gledaju belo, nisu ni čuli za to. Pa šta imamo da pričamo? A dobro, mi uzimamo zdravo za gotovo ono što je neko usvojio u nekom trenutku koji nije bio dobar za nas kao to narod. To je skolastika čista. Uzimamo, da, ali tako uzimamo sve. Evo, na primjer, Avnojske granice. Da. Pa mi ih posmatramo kao svetinju. A ko ih je, ko je bio taj, ko je bila ta ekipa u Avnoju? Pa, Ustaše. Je tu bilo predstavnika ne, srpskog to su bile, naroda? Ne, to su bile Ustaše. I oni su crtali te mape i evo pogledaj, znači, od takvog rata u toj Jugoslaviji, opet smo na tim avnojevskim granicama, s tim što su nama ocekli i još, ali opet po avnojevskim i, da. I pokrajima. Pa evo, 100 puta sam ti to pomenuo ovako u privatnom razgovoru. Znači, ide voz Beograd-Bar. Da. I ti putaš voz. I misliš da si ili u Srbiji, ili u Crnoj Gori. A u jednom trenutku ti si u Bosni i Hercegovini. Da. A to se ne vidi ni na jednoj mapi. Da. To je mesto, znači, Štrpce i tu je... Tako je. I mape su... Evo, baš je to sad nešto aktuelno, osuđenje, bla, bla, nebitno. Da, da. Jer ja, to kad se desilo, ja sam se pitao, zašto taj Milošević preuzima odgovornost kad se to nije desilo u njegovoj državi? To je vrlo bitna stvar. Da. To niko tad nije smeo da pisnali njegovi... To se desilo njegovi, u Republici Srpskoj. Ovi njegovi poslušnici što su bili pioniri Čopavog. I to čitavo pučko kazalište oko njega. Ali on hoće i to. Znači, on protivpravno, kao veliki pravnik, sobi, preuzima, on će to da reši. Ma nemoj. Pa što ne reše vlasti tamo, te države. Čekaj frajeru. I pojeo vuk magarca. I sad opet neko blebetanje o tome, to možda ne zanima. E, to je bilo pa prošlo, sve je protivpravno, sve je izmišljeno. Ima još jedna stvar. Jednom sam išao da kupim neke velike mape trebale. I odem u tu geokartu, tamo preko puta sajma. I uzem, kako se to zvalo onda, Balkan. Pa, mapa Balkan. I odem tamo, vidim, nema srpske krajine, a to tad postojala krajina. I nema Republike Srpske. U Beogradu štampano. Da, da. To je geokarta, jeste. Dve godine preko, pre tog Daytona i to, da, da, Daytona da. Beach, kao. Da. Onaj zrakoplovno odmaralište. Ja gledam sad, šta je, bre? Zračna luka. Zračna luka. Flughav. Da. Ja ne mogu da verujem. Kažem, kako je ovo moguće, brate mili? Znači, to je davno stigla direktiva. Da. Evo, ja ću da zamolim gledaoce, ako smem, da zloupotrebim tvoje prisustvo. Ako neko ima geografski atlas sveta u izdavaštvu geokarte iz 1995. godine, ja sam voljan da ga, da ga kupim od nekog ko ima. Znači, obavezno da bude godina izdavanja 95. i da bude to onaj školski
Atlas sveta koji je izdavač Geokarta. Imao sam to, izgubio sam, na njemu su bile ucrtane Republika Srpska i Republika Srpska Krajina. Negde na kraju tog atlasa, eto još jednom, ako neko ima od gledalaca, neka napiše u komentaru neki kontakt ili nešto, pa ćemo se čuti. I sad ostaćemo na liniji... Pošto ja inače volim isto mape, karte i ostalo. Ostaćemo na liniji Beograda. Znači, ako ti štampaš mapu, u bilo koje razmere, neke od zida do zida, da se ne vidi Bosna i Hercegovina, mislim, šta je bre ovo? Ne, tu se pruga završava, nema je, i odjednom nastaje, šta, ispada da ide ispod, ono... Kroz vodu. Utrobom zemlje. Pa, znači, falsifikovali su mape. A šta, kao nisu papire? To ono što stalno govori. Ona je uzme i napiše tamo, stavi u arhivu, pečat, potpiše Baba Julu. Tako, ja sam proveo neko vreme po našim tim arhivama, bibliotekama i nagledao sam se to. I, mogu da kažem da dokumentima ne verujem mnogo. Pogotovo im se pečat. To je najsumnjivije. Pečat sve trpi, jel to? Da, više nije papir, nego pečat. I ovaj... A kako si ti, evo sad se pomenuo Republiku Srpsku Krajinu, pomenuli smo i film Oluja. Srpsku Spartu, Republiku Srpsku. Spartu takođe, Republiku Srpsku. Ti često pominješ da ćemo mi vratiti teritorije pre svega Republike Srpske Krajine, eto, to si to, Pa to je neminovno. Pa to je u kontekstu ovoga što sam pričao o Italiji. Dovoljno da imamo jednog brojnog, da kažem, u zemlju se puno... A neko bi rekao kako da vratimo Hrvatske u NATO, mi smo priznali Hrvatsku u tim granicama. Ne, to će posle prvog nuklearnog udara sve drugčije da bude. A bit će sigurno. Znaš, malo mi je sumnjivo ovaj zemljotres. U Turskoj, a? Javile su se već mnoge teorije da zemljotres nije izazvan prirodnim putem, odnosno da se nije spontano desilo. Kaže da je bila neka svetlost jaka pre toga, kao neki blic. Pa ne znam, znaš da ovdje svašta priča, ali ja znam jednu stvar, gore da je na velikim visinama da je besnežinsko stanje, jel? Ti teoretski možeš da razviješ jedro od zlatne folije nekoliko kvadratnih kilometara, tak. I da napriš neko užasno veliko glebelo. Jer nema vetra koji će to da nosi neko. Tako ja razmišljam. Ja nisam ni fizičar, ali nisam, da kažem, operisan od logike. Samo tako jedno jedro, ako usmeriš na neku oblast, no može se zove veliko zagrevanje, požare i šta je znam. A šta sve još ima od onog čuvenog oscilatora koji je napravio Tesla, pa rušio tamo, odnosno drmo zgrade, zezo se malo samo. Pa ima i ova raketa Poseidon koja zvanično postoje, mislim zvanično je priznato da je ruska mornarica poseduje, da. Prirodni tsunami. Pa ona može da izazove tsunami od nekih, navodno, 500 metara visine. Pa da. Pa, to ne može uopšte se izrazi rečima koliko je to miliona, milijardi tona vode. To je gore nego da ide milijardu tona betona. Da. Jer voda je nestišljiva. Ti kad nju poteraš, možeš samo nekako da sečeš kroz nju. Ali ako te udari, pa to znaju svi piloti. Preće da sleće na njivu sa najgorijem oranjem grbama, nego na vodu. Voda je kao kamen. Kamen je mek u tom trenutku. Možeš samo da razganaš nekako. Da. I u tom smislu, mislim, ta sad oružja što postoje i šta će tek da se javi, u tom kontekstu,
kad pogledaš kako je postavljena Republika Srpska, mi već imamo tu u zagrljaju ove, znaš. Već im je stegnuta kragna. Ne, on to nema ko da brani. Nemo da se lažem. Oni da na svaki 5 kilometara stave čoveka. Šta će? Kako će to čuvati? Da stave minska polja, ne znam... To je nemoguće braniti. Nemoguće braniti. I ti sa nekim malim jedinicama do 11 ljudi. Ja sam inspirisan tom taktikom koju imaju Rusi, to je vremena Sovjetskog saveza, osvajanje tundre i tajge. Pa kad idu vozila, nekim vozila sačekaju da se to stegne, onda idu, znaš. Ali najveći problem nestane goriva. I onda helikopteri prođu na toj trasi kuda će, idu i bacaju sa male visine u to blato ili sneg burad od 200 litara sa benzinom i naftom. I onda su ti ljudi bezbedni. Znači, ako imaju dotur goriva, oni mogu da idu u beskraj. Izađu na Severni okean, je nikakav problem. I ovaj, u tom smislu, te male jedinice, uopšte, sada nije potrebno, ne znam kakve ešaloni, korpusi, to je bez veze. Dovoljno, i grupa od 11, recimo, ljudi je velika. Dovoljno da su nevidljivi. Da ne koriste mobilne telefone, da nemaju vozila koje se greju, možda tovarne životinje, idu gde god hoće. To je kao sir. Znaš, tako da, to je neodbranjivo. I sa tom depopulacijom koja se njima događa, jako je loša prognoza za njih što se mene tiče. Još ako budemo napravili jednog lepog dana, a uopšte nije bitno kada, važno je da bude. Sa Italijanima dogovor, oni su gotovi. Molit će da im ostane Zagorje. Ja svi će da navale. Mađari će da otima Međimurje, Prekomurje. Ovi traže i sad Rijeku. Mađari. Da, Orban je govorio fjume, o tome. Pa da, fjume, pa da. I ovaj, nije to lako, znaš. A mi nećemo mnogo od Zadra do Skadra. Ne treba biti alav. I naši oci, sveti, prozorljivi, oni su i rekli da će tako biti. Nisu rekli kada, ali rekli su da će tako biti i to je sigurno će biti. Tako da, ko što ja ne moram to ni da doživim. Ja ako budem imao sreće, ja ću to gledati s neba i smeću se. Sa ovim drugim, da kažem, duhovima prošlosti. Ja kad, kad sam pisao predgovor za knjigu Pavla Solarića, Rimljani i slovenstvovavši, Rimljani koji su nekad bili Sloveni, ili Rimljani slovenstvujući, je malo modernizovan taj particip, ja sam bio ubeđen da ja dobijem informacije o duhova prošlosti. Jer sam neke reči prevodio po smislu, uopšte ne znam odakle mi taj smisla, ali ona ima 3 smisla. A ja sam upotrebljavao pravi smisla. Znači, eto, da bude malo i ovako mističan. Pa mi živimo u svetu duhovnosti. I stalno koristimo reč duhovnost. A čovjek ne razmišlja. Pa šta je to duhovnost? Pa dovoljno da imaš vezu s jednim duhom. Da li je to sad neki grupni duh? Duh prošlosti. I zato ja govorim ono drugo. O duhu sadašnjosti. O duhu vremena. Zeitgeist. Geist dolazi u srpske reči gost. Jer te gost posećuje. Duh dolazi u posetu. I sad sam skoro pokrenuo neki podcast
Radovan sve zna. Radovan sve zna. Da kažemo gledaocima da obavezno... Reci ti meni neprijedno. Da kažemo gledaocima da zaprate kanal na YouTube-u Radovan sve zna. Ako već to niste učinili, učinite što pre da biste zaista uživali u Radovanovim besedama. Osim toga, ima i kratkih snimaka, jel tako? Ima i objašnjenja etimološke kroz modele. Da, a ima i tih nekih kratkih snimaka. Tih shorti, to se zove shorti, nemoj da... Shorti, da, shorti. Tih shortija. Mi se borimo shortijem protiv TikToka. I to ne znaš, ja sam mlad. TikTok drže Kinezi. Dobro. Ali ja gravitiram zapad, svaki modern čovek, a Google drži shorti. Ja sam sad prešao kod Google-a, jer dosta smo mi Srbi bili ludaci i pomagali slabi. Malo googlali smo više. Ima divnih primera, da kažem, ovo da se zadržimo još na Siciliji. Znaš, ovaj prevod je završen o tom vitezu. On se zove Ulivo di Fontana. Bio je vojskovođa kralja Milutina. On je sa Sicilije. I prevod je gotov, ali sad dolazi onaj jednako težak deo koji je na meni da ja taj prevod na srpski patiniram, ali ne previše. Znači, kad čitaš, osjećaš eho starine, ali ti je sve jasno. Znači, neću da preterujem, da ubacujem reči. Znaš, bilo je kod nas, ja uvek se smijem, pošto je moj rukopis jako loš. I onda ja da bi nešto, što sam, pa pokazivao sam ti, nešto pišem, pa pišem štamparim slovima. A to je malo kao ipak razumljivije. To se zove štampano slovo. Međutim, stručni izraz za štampane slova je majusku. A za pismo ovo kurzivno, brzopis, to je minuskulo. Četvororedo pismo. Ćirilica pisana je četvororedo. A ova naša je skoro, to što zovemo štampano slovo, ona je skoro dvoredno, skoro apsolutno dvoredno. I zato je dobro za oči. Samo one kvačice od dž, c i dž, one malo probijaju dole, ali zanemarljivo. Naša azbuka je najzdravija azbuka. Od svih alfabeta, nazovite kako hoćeš. Abec Čedo, ne, to je. I najlepše pismo. Najlepše. Mislim, možda se ljuti ko hoće, ali... Ne, najlepše. Pa vidi, ja davno išao sam bio neki pokojni profesor filozofije, Branko Pavlović, i ja sam bio jedini outsider na toj ekskurziji, to bilo 81. Išli smo u Tursku. I tamo sam se nagledao ti kvak. Da, da, ono... Piše čanak, dole ono nešto... Kao kukica. Kao dole, to kao. A kod ovih indijanaca ima kao zečje uši. I to se zove ABC Čeda. Zašto? Zato što A, B, C, Č. Znači nije A, B, C, D, nego A, B, C, Č, Č, D, Đ, Đ. E, takav je katalog Srpske akademije nauka u Beogradu. A, B, C, Č, Č, D. A? Da. Završava se Ž. Ž. Isto ono, rogovi. Znaš? A. Da. Boc. Rogato pismo. Mu. Da. E, ali kad smo, pominjali smo Hrvatsku, ipak da, evo da, ja ću sad... Ipak da malo ublažimo, jel? Pa ne da, evo, sad si, viš, tačno znaš o čemu ću da pričam, dakle, u ime produkcije Balkan Info, zaista izražavamo saučešće porodici Miroslava Ćire Blaževića i... Eto, tako je on bio zvezdaš? Trener svih trenera je, nažalost,
otišao u legendu i žao nam je što nismo uspeli da realizujemo dogovoren intervju sa njim, koji je više puta odlagan zbog raznih razloga, nećemo ih sad pominjati, ali eto, na kraju se ispostavilo da, da su ti razlozi i bili, nažalost, ali ima tu neizlečeni. Ne ima popravka. Da idemo mi kod jednog medijuma, da pozovemo njegov duh, da ga intervjuješ. A to možemo ovaj, nekom prilikom, budemo, da, da. Ali to onaj kao horor deo, znaš, Balkan Info kao horor. To možda ovi neki drugi kanali koji, koji rade te neke stvari koje su ovaj, malo drugačije, ali zaista iskreno, jedan zaista džentlmen i gospodin i jako ljubazan čovek, ovaj, mi je rekao kao nemoj sad jete, kao sad je loša prilika da, da se vidimo i ostalo, da ne prepričavamo dalje, ali zaista eto, jedan čovek koji je stvarno bio sve, samo nije bio mrzitelj i neka mu je večna slava. Tako je zaista neka. Blažević, bilo bi Beatus, a Čiro, Čirilo, Čirilo, Beatus. Interesantno. Da. Ali evo da se vratimo ovim drugim temama. Ono što je interesantno je što si ti pominjao to vezano za, za vraćanje zemalja i svega ostalog. Evo, da li po tebi ima, da li po tebi postoji neki deo istorije koji nije toliko proučavan? Odnosno koji je zapostavljen ili neka ličnost koja je zapostavljena u našoj istoriji? Pa ima mnogo. Znaš, recimo, evo, slučajno sad, pošto još mi se vrti ona informacija kad sam govorio po arhivama, znaš. Mi smo imali propagandno odelenje u Velikom ratu između dva rata i tu se pominje jedan Spalajković. Vrlo interesantna ličnost, niko ne spominje. To bi, recimo, bilo interesantno neko da se pozabavi njim. On je jako interesantan čovjek. Ali, da kažem, marginalizovan, jer mi imamo uglavnom u istoriji ili junake, heroje, ili izdejci. I njima se bavi pisana i usmena istorija. A ja, pošto sam pričao s ljudima i jako, da kažem, više, mnogo više verujem ljudima, njihovim ispovestima, ali ti kada kao ti i ja sedimo, gledamo se oči, nema tu mogućnosti nešto sad vam da laže. To se odmah vidi. I takvih ljudi koji su umrli ili čekaju da umru, ima jako mnogo, koji mnogo znaju. Neki su čutali ili nisu imali kome da kažu. Je se zna, ako kažeš pogrešno, odeš u recycle bin. I tamo više niko neće te traži. Da. Razumeš? Nije ono potraži me u predgrađu. To je, da. U recycle bin. To se zove ropotarnica povijesti. Ideš u ropotarnicu povijesti i tamo nestaješ. Inače, ima jedan atlas, pošto si pomenuo atlas, ovo je geokarte, kako se zove. Ovo, ima atlas jedan koji je štampan u Zagrebu davno, gde piše ono iznad Krima, ovo prema, od Krima gore prema Zaporožju, piše Novaja Serbija. Atlas tog, mapa tog prostora u tom atlasu. Je li to zemljopisni ili povijesni? Pa povijesni. Povijesni. I, to je onda možda Tlos izdavač. Pa moguće. Da. Ili Otokar Kešovani. Ovaj Kešovani. Ovaj. Šta sam teo da ti rečem? Šior. Na ovu stranu ti je Tramuntana. Na ovu bandu ti je Široko. A ovano ti je Burin. E, tako imaš različita mišljenja.
I svako misli da je u pravu. To je fenomenalno. Razumiješ? I ti si sad mumificirao svoju svest. I držiš se kao pijan plota do biološkog nestanka, veruješ u Čopavog. Naprimjer. U jednog zlikovca. U jednog monstruma. Čuveno je ono kad je bio, znaš kad je bio kod Baba Vange? Išao je on kod Baba Vange. Koja je inače rođena u Turskoj, samo ti kažem, ne u Bugarskoj. Je Strumica kad je ona rođena bila u Turskoj. Da. Mnogi su tako rođeni negde. Svojataju Bugari da. Baba Vangu. A kad je izgubila vid kao devojčica, doveli se u Beograd na očnu kliniku. Mislim, 1925. Bili su i neki naši poznati sa estrade i iz glumišta kod nje. I znaš šta je rekla kad su doveli Čopovog? Što ste mi doveli ovog đavola? A, amatori. Rogat je došao u posetu Baba Vanzi. Ja se kaže na vazi ili na vagi? Kaže, daj, ovo su mi baka i seka, daj baci i seci. Kako ide crnogorska palatalizacija iz PG u BG? Da, pričao si o Titu. A, da, Čopavi, nemoj, nisi naučio da se izražavaš. To je, on je Čopavi. I dan danas ljudi veruju da on bio divan čovjek. Evo ti primer ludila. Ne sećaš kako su ljudi plakali? Da. Čekaj. Nije to samo psihoza. Ista scena ima kod Svetonija Trankvila u njegovoj knjizi, u tom svitku, da tako kažem, kad je umro Tiberije. I sad ovi što, sad dolazi novi car, bata. I sad te face, on opisuje face tih konzula, senata. Pa je šao. Niti se smeju, niti plaču, neki grč na licu. Znaš ono, to je bilo kad je Čopav je Rik. Odnosno kad su proglasili da je Rik. I kad vidiš to, šta ti više treba? Pa i kada čuješ onaj njegov govor, kao gde govori da u Jugoslaviji postoji jedan velikosrpski nacionalizam i šovinizam i da će se on protiv toga boriti svim silama, gde mi zaista ne vidimo. Mislim, iz ovog ugla gledano, Srbi su bili najveći Jugosloveni. Pa da, ispali su najveći. I ostali su. Najveće budale. Evo tako. Sada, kada je bio popis ovde kod nas, dosta ljudi se izjasnilo kao Jugosloven na popisu. Pa dobro. Mislim, ja to na neki način ne razumem, znaš. Ludci, glupci, okej. Okay. Demokratija pruža te mogućnosti da se izjasniš kako god hoćeš. Ne znam gde je bilo u Slovačkoj, ono kad se odvojila Češka i Slovačka. Nestali su Moravci još za vreme Čehoslovačke. Da, a Moravska, sve to bila prvo Moravska država. Prvo to. Da, da. I sad ti se izjašaš, bio, rođen si u, ne znam, u Brnu, Moravskoj. Da, da. Ali se izjašaš kao Čehoslovak, pa se odvoji Slovačka, ti si, ne znam, zatekao si se u Bratislavi i ti si sad Slovak. Znači, ti si kreten. Ko te uopšte bije po ušima da se izjašnjavaš? Napiši tamo, ono, ne znam ko si. Ima hiljadu primera za to. Da, oni su se mirno razdružili, ako ništa drugo, pre tačno 30 godina. Jesu, ma sjajni su oni, tu su se pokazali odlično. I onda bilo finale, da li je bilo svetsko prvenstvo u hokeju na ledu i finale igra Češka protiv Slovačke. Da, to da. Ista reprezentacija. Da. A dobro, mi smo igrali sa Hrvatskom isto, ovaj, rukomet 96. Na evropskom prvenstvu i tad smo ih pobedili,
I tad je pokojni Knežević bio komentator i to je bilo onako premotivno. Da, premotivno. Onda su ga i slonili posle toga. On je pominjao tu Nejače i Srpsku krajinu. Osterac, ne znam ko je bio, da li onaj Tijanić? Ko je tad nije tad bio, tad je bio Vučelić, direktor RTS. Da. Pučko kazalište. Reditelj Pučko kazalište. Tako da, ne znam, jesmo probili termin, treba da... Na šta smo, još samo sam teo da kažem, pominjali smo prošli put onu pesmu Moja domovina Hrvatska, ako se sećaš. Da. I onda smo naveli ko jedini nije bio, i evo, pisali su gledaoci, Darko Rundek nije učestvovao takođe u toj pesmi, Zlatko Pejaković i Miroslav Škoro, koji se deklariše kao veliki nacionalista, da ne kažemo nešto još teže. Hvala onima koji su napisali to, eto, podsjetili su nas, koji još nije bio. Ali to je bilo interesantno, jer je bila isto priča, taj čovek koji je u stvari sve to organizovao, Zrinko Tutić, je jednom prilikom rekao, kaže, nekoliko velikih imena su kao odbila sudjelovati u pjesmi, da, i onda kad su ga pitali, a ko, kao on je rekao, kao, pa neću da kažem, ali pogodite i sami, kao, lako ćete pogoditi. I onda posle su krenule neke reakcije, ostalo, ali samo eto da zahvalimo gledalcima, ovo smo pomenuli, da zahvalimo onima koji su napisali. Da, dosta pomognu, ljudi daju neke podatke, znaš, jeste. Da kažem, privatnih arhiva, da. Ili se sećaju. Tako da, to je odlično. A kaži mi, ovo sam hteo da te pitam isto vezano za za situaciju na frontu, na ovo što se dešava. Pa nema, to je gotovo. Kraj. Sve je isprobano. Pa ja znam o tome mnogo više, neću kažem. Odmene. Znači, sve se privodi kraju. Mislim, to sam nekoliko puta rekao. Našu šahu osvojio si centar. Pala je kraljica i sad... Ne, i sad to se zove krckanje. Ti držiš 5 redova, a on 3. I nema, pokuša da manevriše. Sve god da uradi... Ako iskoči konjem, čistiš ga pešakom i gotovo je. I onda ti polako ulaziš tu i krckaš ga. I on sve manje ima mesta... I na kraju se zguri tu i gotovo. Tako da, nema, to je... Ovi će sada pokušaju, gotovo su budalaštine, znaš. Mislim, to te priče o tenkovima. E, ajde kad si to pomenuo. Ja upalim na ono YouTube-tu. Ima jedan debeli neki u Zagrebu. On pokazuje, on od oktobra meseca priča do prekriče, taj analitičar, veliki poznalac, ogroman ekran, on se pokazuje. I svaki put kaže kako je gotovo rat, gube ovi, da kažem, naši, jer im nestaje streljiva. I ja hoću da umrem, čuj, pa veću glupost, nisu, oni nemaju streljiva. Brate, gruvaju ih, sipaju... Upale se cevi na crveno, razumeš? Da, i govorili su da imaju negde 5. marta prošle godine su rekli imaju za još 3 dana hrane, goriva i municije. Ima to neko... Hrana je vrlo relativna stvar. Imaš obična vojska, ona jede sa kazana. Znaš, ono. Ali ima i ovi. Oni jedu, stiže catering. Šunka u aspiku. Ima sve. Kavijar. Pa ima sve, bre. Razumeš? I onda to je relativno. Ima obična vojska. Pa to ti je kao i u životu. Misliš, ova druga što je... Sirotinja, kako ono, jede kupusa, gospoda jedu... Meso, da, i zajedno jedu sarmu. Tako je. Da.
I onda, kaže, zakasne ona prikolica s pasuljem, zakasne jedan dan i neko je to javio i sad, kaže, nema hrane. Znaš? Da. Gotovo. A to što si pomenuo razliku u ishrani, misliš na ovu jedinicu koja je... Pa na više jedinicu. Ne misliš samo na ove... Ima, ja neću da kažem. Da. Ja mnogo znam o tome, zato što me ljudi vole i jave mi se. Neću mnogi su da... govorili, kaže, ko, evo, prvo su govorili, ako nećete da pričate sa Lavrovim, pričat ćete sa Šojguom. Pa onda sad kažu, ako nećete da slušate Čajkovskog, slušat ćete Wagnera. Wagnera, da. Pa, vidi, ima čuveni film Apokalipsa sad. To je Robert Duvall. On ima kaubojski šešir, konjica ono. I oni sleću na spaljen teren i on kaže čuvena rečenica, koriste je svuda, što volim, miris napalma u zoru. Najviše volim. Sve je rečeno to. I zašto se jedinica, kad si već pomenuo, zove Wagner? Jer on pušta kad leti na ove, kako on zovu, žuti, pušta iz helikoptera Valkire Wagnera. Znači, neko se tu šali. Znaš? Znaš, ja sam odrastao na filmovima i mogu da ti kažem da mi se, ovo će biti Svetogrđe, što ću reći, ali više je rečeno u filmu Apokalipsa Now, nego u filmu Rubljov. Više je rečeno. Prvo, znaš, mogu da kažem da nadprosečno poznajem rusku istoriju. I gledao sam tog Rubljova. Mislim da je previše dugačak. I onda ljudi se oduševljavaju, znaš. Ja sad gledam onaj red u kinoteci, to kad je bilo. 100 ljudi, ja gledam, Bože, evo, svi su kao oduševljeni. Ja kažem, a kao ja važi za Rusofil, znaš. Mislim, što je verovatno negde, ono, tačno pitanje, znaš, što to uopšte znači. Ja sam Rusofil, ako mi se od ruske literature najviše sviđa knjiga Zlatno tele od Ilfa i Petra. I 12 stolica. Gde je glavni lopov, to uvek volim da ga pomenem, taj glavni lik, Ostap Bender, koji je genijalac da prevare i to, pokrade silne pare, zlato, ovo, ono, i krene da beže za Jugoslaviju, Sovjetskog saveza. I uhvate ga rumunski carinici i sve muze. I ti je me rečeno ko su najveći lopovi. Genijal. I on je par puta upadao kod nekog gradonačelnika i predstavio se kao dete nekog revolucionara. Da bi dobio neke beneficije. Ali u kancelariji je isto jedan koji se već predstavio kao dete poručnika Šmita. I jedva su se iskobeljali njim dvojica. I onda su napravili kongres prevaranti Svjetskom savjezu. Pazite, imam isti ukus kao Stalin. On je obožavao tu knjigu. I mapa Svjetskog savjeza, ne znam, 11 časovnih zona, ludilo. Pola sveta. I ima tu i žene koje su isto... Malo žena bilo, 4-5, one su isto čerke nekih revolucionara. I ovu muškarci su uglavnom isto u velikoj većini. Oko 20-30 njih bilo. I sad oni dele sektore da se više to nikad ne bi desilo. I sad kaže ovako. Leningrad i u Moskvu neće nikud ide. Tu su ljudi mnogo pokvareni. Nema šanse. Onda Stalingrad. Kaže, povološki Nemci... Ološi, ne daju Bogu Tamjana, tamo nikako ne ići. Znači, otpada to.
i onda ovo drugo, gde su ljudi dobri, tu i tu, prostodušni hoće da daju i da pojedeš i da prespavaš. Fenomenalno. Analiza koja važi i danas. Ovi ološi u Moskvi, i sad se zove Peterburg. Sankt Peterburg. Tako. Oni hoće da budu Amerikanci. Okrenuli ne kape ko reperi, žvaću žvake, ne znam da je to fora bila 60 godina, sad niko ne zvaće žvaku, više kreteni, razumiješ. I oni sad nešto nose neke, ono, ko crnci, znaš, u getu, ode mu bratu stariji u zatvor, onda ovaj mali obuče one njegove garderobu, ono, pa mu široke pantalone, velika jakna, znaš. E, tako je oni kao. I sad ti neki, nisu to ni Rusi, to, znaš. To je ta priča o jugoslovenstvu. To je priča o sovjetizmu. I kad, recimo, bio taj Ivan Iljin, on je izbegao u Nemačku, Nemci su mu sve dali da piše za račun Nemačke protiv Sovjetskog saveza, Staljina i tako dalje. On kad to nije hteo, onda su ga proglasili za nacionalistu, nacistu, fašistu. I on mora da pobegne u Švajcarsku. Znači, takav jedan. Ali šta je problem? I to, nažalost, kroz tragediju ovoga Dugina, koliko treba čoveku da se opasuje. On je sad, skoro, pre mesec dana, ne znam kad, rekao, velika ruska zabluda, nemačka filozofija. Što ja govorim, ne znam, 30 godina, 40. Kako je bre nemačka filozofija? Sti lud. Nemačka filozofija, pa to je samo za ludake. I da je Rusima potrebna ruska filozofija. Pazi, on mučenik, intelektual, znači, šta je poenta? U tehničkim naukama, u medicini, oni su sprnjačili, otišli su ko zna gde, mi nemam pojma. Razumeš? Ne znam, te metalurgije, ludila, ta. Mi smo u poređenju, kao Srbi, sa Rusima, u kamenom dobu. Ali, što se tiče svesti i poimanja stvarnosti, mi imamo možda 10 ljudi, to je dovoljno, ili 20, koji znaju tačno šta se događa i razmišljaju svojega. Oni nemaju to u Rusiji. I to je glavni problem. Zato se muče, zato imaju problem sa terminologijom da li je Artyomsko, Artyomovski ili Bahmut. Bahmut. Čekaj, kakav bre, ko je taj Artyom bre? Jesi ti lud? To je tavariš. Jel carski, tako je, jel carski grad Bahmut? Pa zovi ga Bahmut bre, imaš neki problem. Pa da, ali evo, na primjer, ima se jedna od velikih baza, zove Engels. Engels, da. Tu poleće oni veli labudovi. Pa to, pa upravo je to. Čekaj, ne možeš to da nazoveš Ilja Murmec ili šta znam, koji su ti bagatiri bili, junaci i to. Imaš tih junaka, znaš, Dimitri Donskoj, ne znam. Evo ti. Nađi nekoga. Pa uzmi, bre, i heroje iz Drugog svjetskog rata, Crvene armejce. Samo nemoj Engels, bre, si lud, bre. Nazovi po onom Zajcevu, snajperisti. Šta bi falo da se aerodrom sa nuklearnim oružjem i strateškim bombarderima nazove Zajcev? Ali ne. Potrebno je da prođu kroz pakao otrežnjenja. Kao oni što se skidaju sa heroina. Brate, to su muke. To su muke. Jer to je ušlo u kosti. I organizam traži, oću, oću, daj maka, daj opijuma, daj, daj. E, to je marksizam, leninizam. Lenin je to izvrnuo. On je rekao za religiju da je opijum za narod, a u stvari opijum za narod je marksizam, engelsizam, leninizam. Kao što su rekli da su bolševici veliki, a bili su najmanji,
Tako i oni su u stvari opijum za narod. I gde su doveli narod? U taj kolektivizam. Pa kolektivizam je kod Slovena postoje od uvek. Jer Rus je u suštini veliki hazjajn domaćin. A mi Srbi smo isto nekad bili domaćini, pa smo se rascepkali i što je najgore, mi smo postradali možda najviše od marksizma, bolševizma i tog komunizma, a to je globalizam, više nego oni, iako je kod njih duže bilo. Ali mi nekako se čistimo. Ima još ludaka koji ne kapiraju da je to globalistički projekat da se unište narodi. Ti kad si uništio narod, poništi istoriju, gotovo. I što to nisu na sebi primenili, ako je tako dobro? Nego su ga poslali? Pa, ulazi im na mala vrata, znaš. Ako misliš na Engleze, to je Krcka i njih, da. To polako, znaš. Tako da, ja sam uvek optimista, znaš. A nismo pomenuli između svega ovog i ovaj balon što je bio kineski. Da. Šta je to? Pa video sam na neku sliku taj pilot što je oborio balon, stavio balon. Kao, znaš ono, kad stavlja aviončiće koliko oborio, da. Sličica ono je nalepio da. Na karoseriju, stavio balon. Kak je to junak? Znaš, a ti baloni, nisu oni tako visoko, znaš. Čim ga je on pogodio raketom, to nije visoko. I ja sam gledao, kad je, na primjer, sunčan i lep dan, može da se vidi balon kako putuje. Znaš, jer on je ogroman, znaš, i sija na suncu. I ti vidiš po avionima koje lete ispod otprilike, da je on možda na 20 km. Ne znam na kojoj bio visini on, posljedno 20 km. A ovaj Baumgartner, odakle je skako, s koje visine? Sad ću ti kažem, da li je 40, tako nešto? Ovaj Felix Baumgartner, da. Da. Ja mislim da je 40. Baloni su odlična stvar, znaš. Jer troše malo energije. To je strašno fora, znaš. Jer ti kad ga digneš gore, ne pravi buku. Znači, noću ne možeš da ga vidiš. Pa u toj mojoj doktrini što pišem, naravno to neću objaviti, te naše male mobilne jedinice, do 11 ljudi, imaće i balone. Male balone. To je bolje nego dron. Mada, ja sam i zagovornik, šta Srbija treba da ima? Treba da ima bespilotne helikoptere i srednje jurišne helikoptere, to znači sa posadom. To mi možemo da napravimo. Da uzemo, da nam daju delove prijateljske zemlje. I mi imamo još uvek dobre naučnike. Penzi ili ne, i neke nove, mlađe od mene. Mislim da je to budućnost. A što se tiče Kosova i Metohije, ovog papira što su nam poslali... Ja to ne kapiram. Znaš. Ne znam ništa o tome, vidim da da se zbijaju redovi, znaš, oko Srbije, da je ova bila kod ovoga Nila. Jadi beda, znaš. E, složena garda, neku ženturaču pozdravlja, ono, mislim, pazi, znaš, ko je to pad Crne Gore? Ili zastave po Podgorici. Pa, u gradu Stefana Nemanje, ti poređu zastave, si, koda dolazi Indira Gandhi, batori, države Kosovo. Garda stoji, znaš, oni momci, ono, lepi, visoki, i neka ženturača, avetinja, znaš, bruka nad brukav. Ja verujem da su ljudi propali tamo, ovi naši, u zemlju, čoveč. Znaš. Što kažu neki, uneredila je Podgoricu da. Zastavama i... Bruk. Ja imam puno prijatelja dole, znaš. Pa ja se osjećam delom, ovako da kažem, kad gledaš kroz dubinu, da sam malo i Crnogorac.
kad je bila Bežanija, ko zna odakle. Pa ovi kao moji, koliko sam uspio, oni su se sklonili u Katonsku nahiju, baš u čelo. I to mi je jako teško kad vidim. Čevo, ravno, gnjezdo, junačko. A nije problem da ona dođe... A to je da se rokne. Nek dođe kao privatno lice. Nek dođe Ma da uzmeš dve one kubure lice, i ali... ono, bam, da. Svaki slučaj, bro. Ali ne može da predstavlja instituciju nečega što ne postoji. Mislim, ta NDK prosto... I to je ono što smo rekli za Crnu Goru, da ne bude srpska parta. Nadamo se da neće i da će... Pa ne, da... to je prešlo odavno u Republiku Srpsku, znaš. Ali može da bude, ne znam, nešto drugo srpsko. Imali smo mi mnogo, da kažem, pazi, recimo, oni ratovi sa Mađarima, kad su hteli da se odvoje od Austrije. Da. Pa zašto su se Srbi borili protiv Mađara? Nije zato što su volili Austriju, nego zato što je Austrija dala garancije. Da, i stvorena srpsko vojvodstvo. Pa, i pre toga predate su Srbima privilegije, koje bi Mađari odmah poništili. Jer bi rekao, to su vam dali Austrijanci, to više ne važi, idite u Beč. I onda su naši morali da ginu. I dolazili iz Šumadije. Razumeš? Pa ona bitka na Srbobranu, kad je naš general Stratimirović pogođen đuletom u glavu, mislim, ostao je živ, ali, kažem, to su bile velike borbe, znaš. Pa Stevan Šupljika svoj vodeta. Šta je poručio Ferdo Šišić, veliki hrvatski povjesničar? Šta je poručio Stevan Šupljikac, vojvoda Srpske Vojvodine, Mađarima? Znaš to? Lako. Parafrazirat ću, ali da šta hoćete vi Mađari? Da jučer ste dopuzali amo iz azijskih špilja. I sad, ja sam autoktonista. On čovjek bolje znao istoriju. Kakvi bre? Dobro, oni su došli 895. tih sedam plemena Taran, Jene, Kesi, Ker, Njek, Međer i Kirđarmat. Kečke, Met. Da. To je bilo tih sedam plemena koje su došla sa tri hazarska plemena i onda su ih, ono kad se kaže Ugarska, to je turcizam, ono gur, 10 plemena, zašto 10, jer su bilo 7 mađarskih i 3 hazarska koje su se posle su se pokrenula i otišla u srednju Evropu na prostor Nemačke, Poljske i ostalo, to su se pominju ti Hazari, a Mađari... To su postali oni Aškenazi. Da, da. I oni, Mađari su došli iz regije Hantija Mansija i to je, znači, negde kod Urala. Da. A su se prvo spustili na Crno more. Jeste, da, i onda su se prebacili ovam u Panonsku ravnicu i onda pod Arpadom su stvorili prvu državu, a posle su imali Stefana za kralja 1001. Mi Srbi jako ovako smo skeptični prema Mađarima, znaš. Rešit će se sve. Sve će doći na svoje. Hvala ti mnogo, Radone, što si bio ponovo naš gost. Hvala ljudi, hvala. Mnogo mi znači ovo. I da Bog da, da još napravimo bar koliko, 50 emisija. Da, evo, da možemo odmah da najavimo, možda za 8. mart sledeće viđenje, odnosno da pa dobro, ali... damama damo, pa dobro. Da im damo jednu dobru emisiju za pa dobro, da moram da se pripremim, znaš, jer ja imam puno tema, ali zaboravim, znaš, jer zaboravi se, to je šuma i ja bi te zamolio da pustiš ovo da se vidi da sam ja čovek širokih svjetonazora, da pustite ovo za dan zaljubljenih. E pa može. Jer treba pružiti svetu ljubav. Nemoj pominjati Svetog Trifuna. To je već provokacija. Neću. Jer ti si ipak čovjek zapada. Da, ja sam čovjek zapada, čovjek Google-a. Tu je spas. Da. Da kažem gledalcima, ako već niste, zapratite kanal Radovan sve zna na YouTube-u,
dođite u restoran Zlatar u Preradovićevoj ulici, uživajte u njemu i naravno želimo vam sve najbolje. Hvala vam što ste odgledali još jedan intervju produkcije Balkan Info. Prijatno. Bravo Aleksandar, svaka ti čast. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.